Ja mogu da vam kažem da naše apoteke rade u tri smene, dakle Beograd, Novi Sad, Niš, Pančevo. Imamo mi dosta primera, tako da ukoliko postoji potreba i mi budemo imali adekvatno raspoloživu radnu snagu i broj farmaceuta koji može da pokrije i tu noćnu smenu, mi ćemo to svakako razmotriti. U ovom trenutku ne mogu sada da dam tačan odgovor, ali evo, mi smo razgovarali na tu temu i gospodin Colić me je takođe zamolio da mi uradimo sve što možemo, tako da daćemo sve od sebe, zaista da to tako i bude.